Katarina Đurković. Dobro jutro. Ivana, na koji način si sada u modnom svetu? Tako što pomažem mladim ljudima iz Srbije koji imaju potencijale, žele da se bave modelingom u inostranstvu, da u saradnji sa mnom započnu karijeru sa jednom od 20 najprestižnijih agencija u svetu sa kojima sam ja nekada sarađivala, a u nekima još uvek radim. A koje su to agencije? Hoću da napravim svih 20? Evo, samo neke. Next Models Milano i Paris, to je znači jedna od trenutno, da kažem, vodećih agencija u čitavom svetu. Karin Models Paris, AMG Paris, Why Not Milano, Beatrice Models Milano, Magic Models Milano. I uspešne agencije. Jako poznate i uspešne agencije koje, nažalost, da kažem, ne sarađuju sa našim agencijama. Veoma je teško ući u te agencije i ono prvo što ja kažem devojkama je da ne smiju puno da očekuju. Evo, probat ćemo sve, daćemo sve od sebe, ali i postotak devojaka koji uđu u te agencije nije baš nešto veliki, ali to je najbolji put za njih. Pa sada treba probati, naravno, sarađivati sa najboljima, pa onda ako ne uspete, pređete na one agencije B i C lige. Katarina, ti si vrlo uspešno aktivna u ovom poslu. Gde sada radiš? Pa sada radim u bečkoj agenciji Buy & Soul, u kojoj sam karijeru započela preko Ivane, naravno. Počela sam prvo da radim u Srbiji, međutim, to nije bilo tako uspešno i nije se dobro manifestovalo za to kako sam ja zamislila i kako sam ja htela. I onda sam kontaktirala Ivanu i onda sam ušla u agenciju Body & Soul i tako se počela. Koliko godina imaš? 18. Pa dobro, ti si tek na početku. Da. A kakve su ti iskustva u Beču? Iskustva su odlična. Agencije su, tačnije moja agencija je jako lepo odnos ima sa devojkama, ima takođe i posla, angažuju se za nas i stvaraju nam mogućnost da se mnogo vrata za nas otvori. Katarina se upravo vratila iz Beča gde je radila Bečki Fashion Week. Pa to je veliki uspeh. Bila oduševljena načinom na koji je sve to organizovano, koliko je profesionalno, koliko su brinuli o njima, koji tim ljudi radi oko njih. I naravno i honorarima, jer bez obzira što, da se ne lažemo, ni u Evropi ni u svetu, manekinski honorari nisu kao što su nekada bili i dalje je to i 3 do 4 puta veće nego što bi recimo ovde kod nas to bilo da je radila te revije. Katarina nije dodala nešto što bih ja volila da spomenem, a to je da kada pričamo o Beču i tim nekim bečkim agencijama, tu modeli samo počinju. Znači, tu steču neka osnovna iskustva, jer sam ja mišljenja da im je to lakše nego da ih odmah, da kažem, bacimo u mašinu i da odu odmah u Pariz, u Milano, gde je konkurencija ogromna. Znači, steknu neka iskustva, urade neke poslove, urade neke revije i za nju je plan da, agencija napravila plan da u junu ode u Milano sa Major Models agencijom i u septembru nadamo se sa AMG-em u Parizu. Dakle, velike planove imaš. Odakle to neka ljubav prema manekenstvu? Pravo da vam kažem, otkad znam za sebe, to je tako počelo, od malih nogu, fotoaparat, pa... Volila si da se slikaš? Da, od uvek, Fashion TV, naravno, od malih nogu uvek upaljen na TV-u i ne znam, tako, jednostavno sve se spontano odvijalo i spontano sam uspela da ostvarujem to što sam od uvek žela. Ivana, sa koliko devojaka trenutno radiš? Trenutno radim sa, ja mislim, preko 50 modela koji su plasirani. Znači, samo pričamo o modelima koji su plasirani već u inostrane agencije i koji su počeli konkretno da rade. Mi imamo stranicu, ja i moj mali tim ljudi koji mi pomažu svemu ovome, pošto ja odnedavno počela da se bavim skautingom, znači ja sam posrednik. Ja nemam svoju agenciju ovde, niti mi je to potrebno s obzirom da sam mišljenja da devojke naše koje imaju potencijale i ne treba da rade u Srbiji, prosto treba odmah da odu u inostranstvo jer su pravim godinama da naprave karijeru tamo, ne treba da gube vreme ovde. I imamo stranicu Models by Ivana Stanković. Na toj Facebook stranici mi pratimo rad naših modela i volila bih da naglasim da nemamo puno, da kažem, praznih priča i šarenih laža. Znači, mi tek kada neka devojka uradi neki posao, mi to objavimo na našoj stranici i tako svako može da se uveri konkretno, crno na belo, tačno šta je neko radio. Ne pričamo unapred, ona će raditi to, ona je dobila ovu kampanju, nego kada to sve se uradi, kada slike izađu, mi objavimo i čestitamo im naravno na njihovom uspehu. Svi mladi koji žele mogu da se prijave meni preko te iste stranice, mogu da mi pošalju svoje slike na mail ili jednostavno u inbox
Je li to poziv na casting? To je poziv na casting jer sada, preko, kažem, tih 20 agencija s kojima ja sarađujem intenzivno tragaju za novim licima, za narednu sezonu. Ono što bi ja voljela je da samo ljudi budu realni. Znači da zaista procene da li mogu tim da se bave ili ne, jer ja dnevno dobijem preko 20-ak prijava, ima tu i devojčica od 1,60 m i onih koji imaju 27 godina devojaka. Nažalost, za njih je nemoguće da se bave modelingom, ali kada meni neko pošalje prijavu za koju ja smatram da taj neko ima potencijala, ja prosledim te slike u tih 20 agencija i vrlo brzo, u roku nekih 3-4 dana radnih, ja dobijem od njih odgovor da li su oni zainteresovani za tu osobu ili ne, i ako jesu, onda idemo dalje korak po korak. Meni je samo bitno kao nekome ko je bio 20 godina u tom poslu da obavim jedan iskren razgovor s njima i s njihovim roditeljima i pre svega da shvate koliko je to tamo sve visoko profesionalno i da shvate koliko će morati da uloži truda i rada da ne očekuje uspeh preko noći. Sad, sasvim iskrena ispovest jedne Beograđanke o putu ka svetskom vrhu, Ivana Stanković bez daha. Pretpostavljam da su ovde sva tvoja iskustva vezana za modeling. Skoro sva. Nisam mogla sva da stanu jer bi knjiga imala ovako na 400 strana, mislim da bi imala preko 800. Koliko dugo si je pisala? Hoćeš iskreno odgovor? Mesec i po dana. Jako brzo. 400 strana za mesec i po dana, no svaka čast. Jako brzo, dobro, moram da kažem da sam imala malu pomoć u mom dnevniku koju ja vodim odavno i tu sam se prisjetila nekih događaja koje sam možda zaboravila. Ta knjiga je prodata, doživjela 6 izdanja, izdala je Laguna, izdavačka kuća i prodata je u 10.000 primjeraka, što dovoljno govori o interesovanju, ja mislim, mladih devojaka kod nas za taj čarobni svet modelinga. Ali ja sam htjela da im pokažem i onu drugu stranu, da im pokažem da nije sve med i mleko i da znaju kako stvari stoje. Da li si ti, Katarina, već upoznala sa tom nekom drugom stranom modelinga? Pa naravno, nije sve kao što Ivana kaže med i mleko i moramo da budemo svesni dobrih i loših strana i tako ćemo lakše da prihvatimo sve to i lakše ćemo se navići i napredati. Ali tako je u svakom poslu. Naravno. Hvala vam što ste bili gost. Nema na čemu.